meni je čast da otvorim, znači, petu kupališnu sezonu. Što kažu, ko radi taj greši, to su sitne neke zamerke koje će biti danas otklonjene. Što se tiče nas, imamo kao i svake godine kompletnu ponudu za sve naše građane. Trudimo se sve sugestije i kritike da prihvatimo. Imamo našu Facebook stranicu gde objavljujemo sve informacije. S obzirom da je kupališna sezona na mnogim bazenima uveliko počela, naš sportski centar iz objektivnih razloga malo kasnije, ali na njihovu sreću i vreme je išlo i njima i nama na ruku, tako da su ovo kažnjenje opravdali sa jedne strane lošim vremenskim uslovima, sa druge strane iskoristili ga da sve ono što je neophodno da se popravi i obezbedi našim građanima i kupačima da bude rekao bih, u normalnom stanju da odrade. I evo, ja sam tu došao da vidim kakva je voda, kakvi su toaleti, kakva je situacija što se tiče infrastrukture, i uz par zameraka koje sam izneo, koje će danas biti otklonjene, mislim da će bazen sutra biti otvoren za naše građane.